kupili smo, nađi novi auto. Nađa, kupili smo ti auto. Ovo je bilo lepo. Znaš da nisam rekao što se smiješ. Po ovim nekim putem, sve se mi uđe pesak, pazi. A da krenemo, zdravo svima, ja sam Anđela. Ja sam Ama i dobrodošli u naš novi video. Današnji video bit će prezentacija Kana u novogodišnjem izdanju. Tako je. Tačnije, prezentacija kafića na plaži u Kanu. Verujemo da će vam biti interesantno. Napravili su takve dekoracije. Svaki kafić drugačiju. Da, tema. Prelepo je. Uživajte sa nama, like to je video i ne zaboravite se prijeti na naš kanal. Idemo! Čekaj, vidi kako mi je lep story. Čekaj mi! Lep dan. Možda nije zima, ne znam što sam se ovako obukla. Ošišala šiškica, tintica. Kako vam se dopada moj styling? A, sviđa nam se. Da. Prava si zvezda. Tiče će mi sunce. Ajde. Šetamo i svakako smo još pre nekoliko dana kad smo dolazili vidjeli prelepu jelku. Pa hoću da vam snimim kako je okićeno. Sve smo prižmuli za nas na udari auto. Mnogo nam se sviđa ova jelka ispred hotela Martinez. Sad ćemo da priđemo da vam pokažemo. Ajde mi kaže da je to jedan od najboljih hotela u Kanu. Priđite, priđite. Evo, šta će nam Anđa sad pokazati. Zar nije prelepo? Mislim, auto je malo lepši, a da mama me ne snima, ja namjerno kao čak da pređem pored auta. Prelepa je jelka. Ja volim to tako i rješila sam da kupimo novu jelku, ja volim kad je tako snežno. Kakva? Snežno. Sa snijegom kao. Još je lepa. Mnogo je lepa. Evo, ako hoćete vidjeti automobile. Koji ćeš, Anđo, da mi kupiš? Bentley, naravno. Šta će ti... Ta je za mene. Ovo je malo. To mi se ne dopada. Ali ovo je prelep. Jel smemo mi to sve tako da... Pošto nas grije. Naš novi auto! A ne, taj se sviđa Nađi, ali tako biš? Nađi, kupili smo Nađi novi auto. Nađa, kupili smo ti auto. Ćuti, nemoj nikom da kažeš. U srpstini sad smo se slikali i napravile smo prelepe i slike i snimke. Jeste, i sad idemo dalje da vam pokažemo na plaži, kafići i dalje rade. I ne znate kako su oni okićeni, ukrašeni za doček nove godine. Prelepo. Jeste, stvarno su se potrudili. Ja stvarno imam želju da siđemo u svaki kafić i da vam pokažemo. Da sad opijemo piće svuda. Pa da, možemo i to. A možemo samo i da im snimimo i da se slikamo malo. Može. Ovo, snimit ću vam ovaj, ali on je nekako i najmanje okićen. Svakako je lepo da se sedne tamo na terasicu i pogled na more. Pogotovo sad. Jesu, pomerili se. No, nije to taj. Ima drugi. Pa što su ovo nabacali ovo? Ali dobro, simpatično je. No da, šta znam. Ne, vidiš. Zatvoreni su večeraće da rade sigurno. Ovo ima Irvasa. Agle! Pogledaj, sad su zabarikadirali, ne možemo ni da siđemo. Tek večera će verovatno da otvore. A možda ljudi i zbog meča, pošto se svi pripremaju. Za svadbu, a možda siđemo tamo? A ne, možemo, mora kroz kafić. Baš je lepo. E, ovo, vidi kako je lepo, ajde, prođi.
To mi se sviđa. E, ali mnogo je čudno da budeš na moru, da nema snega, da je decembar, zima i kao sve okićeno. Neko viče. Ajde, prođem. Ode viče, ne znam da smijemo ovuda da siđem. Mi smo ovde sišle, proći ćemo, pogledajte, po ovim nekim putem. Sve će mi uđe pesak, pazi. Da dođemo do ovoga. Ajde, mama. Pogledajte, sad ne znam što su zatvorili. A? A baš je forica. Da. Baš je slatko. A, stika mi da stane mislim. Stika se mislim snime. Lepo je. Malo s druge strane jer se od sunca ne vidi. Eto. Zapravo, ljudi, nešto razmišljam, sad ja od uvek, pa veram i mamama mi je to još veća želja. Ja mislim da mi je bila da živimo na moru. I kad smo se tek doselili u Francuskoj, u Francusku mi smo prvo živele na moru. Jeste, prvi godinu dana. Da, pa smo onda išli u Pariz, pa smo se sad opet vratili, već, meni je ovo već treća godina kako ovdje živim. Ali dalje ne mogu da se naviknem, da kažem sebi, jo, wow, bre, živiš na moru. Nego ja sad tako opustim i kao da sam u nekom običnom, kao da sam u Požarevcu. Ali smo tako mi trenutno do Kanada vam pokažemo. Da, tako mi je bilo i u Parizu kad smo bili i onda sam bila u Fuzunku, šta kao Pariz, nije ništa. I sad kao Azurna obala, to nije ništa. A svaki grad, sad idemo i onako malo šetamo kad imamo vremena, je prelep. Tako da, nam je baš drago. Kazat ćemo ovi drugi. Hoćemo. To smo se dogovorile, da će biti kao vlogmas tour i potrudit ćemo se kao da obiđemo sve božićne pijace. Biće nekoliko grada, možda 5-6. Interesantno je, pogledajte obavezno. Tako da, idemo dalje. Evo ga Carlton. Carlton. Pardon. Inače, njega su renovirali, evo završavaju konačno. Jedan od šta? Najboljih i najskupljih. Hotela također, da. Vidi sad, prošle godine su ga skroz renovirali, ništa se nije vidio. Vidi sad kako se lepo vidi. Da. Žučkasta neka boja. Boja kao... E, ovdje je divno. Vidi, ovo sa limunovima. Gledaj stvarno. Sve limunovi. A vidite vi to? Da. Čekaj ovamo. Da, ono tamo. A jeste lepo, baš je prelepo. Beach Club, Carlton, Kan. Kad silaziš. Ta-da! Sad ću da vidimo. Vidi kako je. Bonjour. Est-ce qu'on pourrait prendre des photos actées de vos sapins? Merci. Ah, c'est trop joli. Ma chérie. Bonjour. On avait demandé de prendre des photos si ça vous dérange pas. C'est joli. Vidi kako je lijep. Ajde da te sri. Ovdje iza jelkica, vidite kakav je pogled. Wow. A i ovdje možda sedem da se pobije pića. Možeš da ledneš ako želiš. Znam, ja sam jednom tu sedela, se nađem. Ovo je bilo lijepo. Pazi, mama ima lanac, ju vidiš. Sad kao padnem slučajno. Ja, kao igalu? Da, ajmo tamo da vidimo kako je ona plaža. Ajde. Kako plaža je za tebe prelazna? Mislim, plaža. Pa plaža. Plaža je sve od hotela, ali su napravili dekoracije baš interesantne. Da, dobro, leti ima tu ležaljke, privatne su plaže, može da se iznajmi i da se sedne, se pije, jede. Naravno. Da. Ne znam koliko kamera može da prenese, ali je prelazna. Mislim da je uživo 10 puta lepše. Jest, izvoli. Hvala vam.
prilike da ga snimam. Ovo je prilike! Ima ti bonjour. Čekaj da ga snimam. Prelep je. Prelep. Evo koji kafić. Ajmo. I jao, divno. Snimaj na telefonu. Svarno je tužo. Iga, lokal. Ekstra. Bonsoir, mesdames. Bonsoir. Ah, merci. Primijetili smo da svaka plaža ima neku svoju temu. Yes. Evo ovdje je, kako se kaže, Long Beach. Kafić. Long Beach, dobro. Ali vidiš, on ne radi trenutno. On ne radi, ali samo se. A, jedno mu ćete mraziti unutra. Da. A, oni su skupili, zatvorili su već. Da, vidi ovdje. Šta? A, ove, ne znam, zaboravljam uvek, Gigalond. No, nije, no, šta lupam, gre, na potupu. Ne znam, lupam, kako zaubeš ove. Podsjetite nas u komentari. Trebali smo ranije, da dođemo. Da me vezi. Vidi se i odazvu. Ne možemo na svaku plažu da siđemo, ali se vidi i odazvu. Ona je... Eto, i ovdje Miramar plaž, to je hotel Miramar. A, mnogo je lijepo. I on je ovdje trenutno isto plaža zatvorena, ali hoću s njim ovaj pogled. Stvarno, ne znam koliko kamera može da prenese zalazak sunca i stijena, tako je to u Kanu. Inače, u Kanu je plaža peščata. Ponovi. I sjeće. U Kanu je plaža peščana. Peščata. Znaš što nisam pričala što se smiješ. Lupila je, pa znaš te kako. Da ju udavim u ovo more. Tela sam da zvučim pametno. I kao... I onda puf. Peščata plaža. Peščana plaža. Pesak je prelep. Da, pesak je stvarno one bijele boje što poziva na luks, kao što oni predstavljaju Kan i kao što zapravo jeste, zato što ako ne znate, a verujem da svi znaju, u Kanu se održava filmski festival i tamo se nalazi dvorana. To smo vam već snimali više puta. Ali sve ovo je klozet, šetalište, plaža i tamo imate isto luku, Palm Beach i tako to, mnogo lijepi delo. Ovdje ćemo završiti video, nadamo se da vam se svidio. Ako jeste, vi ga lajkujte, komentarište i prijatelje naš kanal, a mi vas volimo puno i vidimo se. Ćao!